učestvuje u jednom veoma važnom ekološkom projektu koji ima za cilj promovisanje ekološkog znanja. Danas je 26. januar i kao što možete vidjeti na ovom grafikonu, to je dan kojim proslavljamo ekološko obrazovanje. Dakle, proslavljamo dan kada je obrazovna zajednica i uopšte zajednica postala svesna da bez ekologije u učionici, bez priče o ekološkom obrazovanju nećemo moći da postignemo ništa, ni praktično delujući na različite negativne pojave u prirodi. Na ovom grafikonu vidite da je u Stokholmu već 1972. godine postavljen temelj, odnosno doneta je jedna rezolucija kojom je ustanovljen Svetski dan obrazovanja u oblasti zaštite životne sredine, a mi smo 3 godine posle toga u Beogradu doneli praktični akcioni plan koji će postavke ove rezolucije implementirati u obrazovni sistem. Danas, vidite gde smo negde u sadašnjosti pri kraju ovog grafikona, postoje različite vrste strategija za zaštitu životne sredine koje su proistekle iz ovih dokumenata, koje su donete baš na današnji dan, i mi smo se upravo skupili da vidimo da li 50 godina posle donošenja jednog takvog strateškog plana vidimo neki pomak, vidimo boljitak u zaštiti životne sredine, koliko o zaštiti životne sredine znamo teorijski, a koliko mi ta teorijska znanja praktično primenjujemo. Jer ekologija nije neka tamo apstraktna disciplina, poput, na primjer, filozofije, nego je njen cilj da teorijska znanja primeni u praksi i da na taj način dođemo do opipljivih rezultata vezanih za zaštitu životne sredine. Danas ćemo imati priliku, vi učenici i vaši profesori, da razmenimo neka znanja i iskustva, da čujemo od vas šta treba u nastavi, ne samo ekologije kao stručnog predmeta i drugih njenih disciplina, šta treba promeniti, primeniti, nego kako implementirati ta ekološka znanja u čitav nastavni proces i u sve oblike rada, u sve predmete. Zato smo upravo ovde profesor Nenad Dimovski, profesorka Anđelka Vuković i ja, kao što znate, niko od nas nema ekološka znanja, teorijski stečena na fakultetu, mi smo profesori jezika i informatike i vrlo je čudno da mi sad vodimo ovde debatu. Ekologija nije privilegija samo ekologa, nego mora da postane vrlo važna za svakog člana zajednice, pa i za one koji nisu u ovom slučaju školovani, niti se bave tom strukom. Dakle, pitanje je na koje ćemo, pitanje je kako implementirati ekologiju u nastavu, uopšte u sve predmete, između ostalog, kako na časovima srpskog jezika razvijati ekološku svest. To će biti danas naša tema. Pre te teme imamo jedan film koji će vam biti zanimljiv i podsticajan. Veštačka inteligencija u pitanju, pa zanemarite akcenat ovog našeg spisa. Došli, danas ćemo pričati o jednom, pa rekao bih ključnom, a možda ne toliko poznatom momentu u istoriji zaštite životne sredine. Reč je o Beogradskoj povelji. Sad, šta je to tačno? Pa to je dokument koji je, verovali ili ne, postavio temelje za ekološko obrazovanje i to na globalnom nivou. Dobro, da krenemo redom. Cela priča počinje jednim, naizgled, sasvim običnim datumom. Ali, da li je baš tako?
Postavlja se pitanje, šta se to toliko važno desilo baš 26. januara da je pokrenulo čitav jedan globalni pokret? I evo ga odgovor. Taj dan je postao Svetski dan obrazovanja o zaštiti životne sredine. Znači, još 1972. godine neko je shvatio nešto jako važno, a to je da je obrazovanje u stvari jedan od najmoćnijih alata koje imamo za očuvanje naše planete. Nije sve u zabranama i zakonima, zar ne? Ali da bismo stvarno razumeli zašto je taj dan toliko bitan, moramo da se vratimo malo u prošlost. Idemo u 70. To je bilo vreme globalnog buđenja, kada je svet počeo da shvata da imamo problem. A dva događaja su tu bila apsolutno presudna. Ajde da pogledamo ovu vremensku liniju. Prva stanica, Stockholm, 1972. godina. Ujedinjene nacije organizuju veliku konferenciju i po prvi put se glasno kaže: ljudi, moramo da obrazujemo svet o ovome. Super ideja, zar ne? Ali znate kako to ide sa idejama? Treba ih sprovesti u delo. Tu na scenu stupa Beograd, 3 godine kasnije, 1975. Tamo se ta apstraktna ideja iz Stokholma pretvara u nešto stvarno. U konkretan, opipljiv, globalni plan. I u tome je i cela caka. Beogradska povelja nije bila samo još jedan dokument koji skuplja prašinu na polici. Ne. Bio je to pravi, praktični nacrt. Bukvalno je definisala sve. Koji su nam ciljevi, koji su principi i što je jako bitno, ko je publika. A odgovor je bio svi. Od vrtića do obrazovanja za odrasle. Sad, dolazimo do onog dela koji je, bar meni, najzanimljiviji. Uloga Srbije. Citirat ću Gorana Anačkova sa Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu. On kaže da Srbija zapravo može da se ponosi što je bila jedan od pionira u svemu ovome. Zamislite to, bili smo među prvima koji su učestvovali u kreiranju globalne politike zaštite životne sredine. To je činjenica koju smo, čini mi se, malo zaboravili. Dobro, istoriju smo pokrili, ali ajde sad da se zapitamo, šta je zapravo suština? Koja je filozofija iza svega toga? Šta mi, u stvari, pokušavamo da postignemo tim ekološkim obrazovanjem? I mislim da ovaj citat Gorana Anačkova pogađa pravo u centar. Kaže: zaštita prirode možda ne bi ni bila potrebna da smo na vreme upoznali živi svet oko sebe i pravilno se odnosili prema njemu. Stanite malo i razmislite o ovome. On u suštini kaže da je zaštita samo simptom našeg neznanja. To potpuno menja perspektivu, jel da? Dakle, kad sve to svedemo na konkretne ciljeve, šta dobijemo? Cilj nije samo da znamo napamet imena biljaka i životinja. Ne, cilj je pre svega da stvorimo svest o tome koliko smo povezani sa prirodom. Zatim, da naučimo da poštujemo njene zakone. Tek onda, kada to shvatimo, možemo da identifikujemo probleme i, što je najvažnije, da se uključimo u njihovo rešavanje. Od našeg dvorišta pa sve do globalnog nivoa. I sve nas to logično dovodi do današnjice. Postavlja se pitanje, ako je Srbija nekada bila lider u ovoj priči, kako se danas nosimo sa svim tim izazovima? Gde smo sada? Tu vidimo jedan baš jasan kontrast. S jedne strane imamo prošlost. Anačko kaže da je tema ekologije u našem obrazovanju često bila skrajnuta, gurnuta u stranu. I to je naravno stvorilo rupu u znanju. Ali s druge strane imamo sadašnjost, a u sadašnjosti se sprema nova nacionalna strategija koja je u potpunosti u skladu sa zelenom agendom. Izgleda da se stvari menjaju. I ovo je, rekao bih, ključna stvar. Obrazovanje i nauka više nisu samo neka fusnota na kraju dokumenta. Ne, sada su postali integralni, bitan deo cele priče. Postaju temelj na kom se gradi čitava strategija. To je, u suštini, ispravljanje grešaka iz prošlosti. I tako se, na kraju, ceo krug zatvara. Od onih ideja u Stokholmu i Beogradu pre skoro 50 godina, pa sve do danas, poruka je ostala ista. U stvari, možda je danas jača nego ikad. A poruka je: obrazovanje je ključ. To je verovatno najvažniji alat koji imamo ako mislimo da sačuvamo prirodu za buduće generacije. I za sam kraj ostaje jedno pitanje za razmišljanje za sve nas. Svedoci smo zaista hitnih, gorućih ekoloških problema. Da li je u takvoj situaciji obrazovanje, koje je po prirodi jedan dugoročan proces, da li je ono zaista naša najbolja strategija? Dobro, hvala na aplauzu. Možda je prvo pitanje, pre nego što krenemo na ova koja su vezana za temu, kako vam se dopada
škola dobila jedan ovakav projekat koji ima ciljeve o kojima ste sada slušali? Evo, mogu ja. Pa iskreno ja mislim da je to baš lepo i da je veoma korisno, zato što smo mi živi svedoci da je jako bitno da čuvamo okolinu oko nas, zato što pre svega on utiče na zdravlje i na sve oko nas, tako da mislim da je ovo baš onako važan i lep poduhvat u kojem možemo svi da učestvujemo, da širimo znanje o svemu ovome i da to prenosimo na dalje generacije da bi živjeli što bolje. Dobro. Ovo je mišljenje učenika koji se očigledno slaže sa našom idejom da ovakav jedan projekat sprovodimo, a ja bih zamolila kolege da vidimo kako iz njihovog ugla ovaj projekat može da doprinese ne samo afirmacije ekoloških tema, nego i uopšte čitavom nastavnom procesu. Ako bi neko hteo od vas da da svoje mišljenje, može i ne mora. Ima netački odgovor. Ja mislim da je ovo vrlo svrsishodno. Pa mi smo ekološki škola, znači baš bi bilo bez veze da nismo dobili ovaj projekat i da nismo u tom projekatu. A mislim da je ovo deo i života savremeno, koliko deca, toliko i nas. Samim tim utičemo i na našu porodicu. Da. Dobro, mi smo izabrani između 70 škola, tako? Da. Dobro, mi smo govorili već da smo prepoznati kao jedna škola koja je lider ne samo u regionu, nego u Srbiji što se tiče ekološkog obrazovanja. Sad, pitanje je za razmišljanje jednoj i drugoj grupi. Nismo ovde polarizovani, nego prosto želimo da čujemo mišljenje mladih, ali i oni koji već imaju iskustva sa ovim temama. Šta bi trebalo da se podrazumeva pod ekološkim obrazovanjem? Da li je to samo jedan od predmeta u školi? Da li je to životni stil koji se primenjuje i kad izađemo iz škole? Ili vi mislite da to može biti nešto drugo? Htela bih prvo da čujem učenike, oni su mladi naraštaj i od vas zavisi sve ovo o čemu govorimo. Šta mislite? Da li smo ostali na nivou predmeta u školi ili smo se pomakli od toga i ušli u praksu možda? Evo, Elena, razmišljam. Onda da li se javljamo? Evo vidno. Ja sam mislila da je to više prešlo u praksu nego od samog predmeta. Predmet kao predmet više diže svijest o tome šta se dešava oko nas, ali generalno mislim da polako prelazi u praksu. Dobro, u kom smislu u praksu? Ajde da vidimo Pa neki očigledan primjer ako da možeš. se primeni u svakodnevnom načinu života, da generalno štitimo okolinu oko nas. Dobro. Da li nabavljamo nove sadnice, da li se bavimo nekim umetničkim radom? Ima li neki primer koji je životniji? Pa možda ono sađenje drveća na kraju svake generacije, to svakako pomaže očuvanju životne sredine. Onda isto tako mogu da se organizuju još više nekih radionica gdje bi sadili nešto ili čistili neku površinu kako bi to bilo što bolje. Ali mislim da svakako da je ovo pomak ide više od samo kao učenja o tome, da prelazi u praksu. Dobro. Šta mislite da je bitnije, praksa ili teorija? Praksa. Praksa. Možemo li praksu bez teorije? Pa ne možeš. Ja uvijek navodim primjer različitih osoba koje žele da se ponašaju odgovorno prema životnoj sredini. Žele da bacaju đubre u kontejnere, ali nemaju svest o tome šta treba selektovati. Recimo, one baterije, mi smo u školi pre 5-6 godina imali posebno mesto gde smo odvajali baterije koje koristite za satove, za različite kućanske aparate. Oni sadrže toksične materije koje nikako ne smeju da se mešaju sa ostalim otpadom, biološkim otpadom koji ide na deponiju, nego se moraju prerađivati. Takođe,
ima dosta farmaceuta. Ja bih volila od vaših profesora da čujem nešto u vezi sa praktičnim rešavanjem odlaganja farmaceutskog otpada, recimo lekovi mi padaju na pamet. Da, nema da. Još uvek posle koliko godina nema rešenja za odlaganje farmaceutskog otpada. Dobro, kako se inače u praksi sprovodi, pošto ga ima? Ne želite da znate. Postoji jedna firma u Beogradu koja otkuplja medicinski, to jest farmaceutski otpad, ali ona radi po principu naplaćuje vam ukoliko je naplaćuje se odnošenje tog otpada po težini, znači po kilogramu ili gramaži zavisi. Ali koja je to apoteku koja se radi? I onda prvo treba se potpiše ugovor, onda vam oni najavljaju otprilike ide na 3 do 6 meseci dolazi po taj otpad, ali u praksi to je veliki izdatak i veoma mali broj apoteka to radi, zato što vi zakonski niste u obavezi da prihvatite takvu vrstu odlaganja. Jer firma je privatnog karaktera, nije državna i automatski nije pala pod te državne zakone da mora da se odnosi. Nema uređenog sistema kako to treba da se odradi, još uvek i niko nije dao adekvatno rešenje. Jer mi imamo plastiku, pazite, vi imate otpad od hiruške otpadke, što isto može da je Baš mi to sad palo nasvijem kako rešavaju u bolnicu. Znači, prvo to, pa neke druge stvari, onda imate tablete koje ne smete nikako da koje je istekao rok ili koje se više ne upotrebljavaju, to isto ne bi trebalo da bude u otpadu. Obično nalaze, plastika, isto sve je to plastika. Dobro, računam da možda bolnica ima neko... Moguće da ima za tu neku vrstu njihovog otpada, ali što se tiče naših rashoda u apotekama i to... Nije zakonski nije rešeno. Ovo mi je palo na pamet, jer sam juče na nekoj društvenoj mreži pročitala pitanje nekoga ko ima dosta lekova i ne zna gde to može da odloži, ne zna kome može da prosledi. Javili su se neki koji su hteli da uzmu te lekove, ali to je zabranjeno. Prosto ne možete na taj način trgovati lekovima, niti poklanjati. Tako da, zaključak je nekako da u ovoj oblasti nemamo rešeno praktično, zakonski pretpostavljam da postoji. Mislim da nije nema ni zakonski. Imamo rešenja to, ali je verovatno skupo, jer sva taj otpad mora da se odveze, plati njegovo spaljivanje, uništenje. Tako da to nije rešenje. Treba da se selektuje svaki otpad isti. Da, i sve. Dobro, Saška? Ja imam pitanje kako se onda uništava taj otpad? Mislim, gde on odlazi? Ako ne može da se reciklira. Kaži ti bolje da radiš. Da, pa ne, stvarno. Kako si? Pa ne, nego ja sam čula da se taj medicinski otpad koristi, na primjer, u nekim fabrikama za sagorevanje i tako dalje. Ne znam koliko je to prihvatljivo, jeste na to mislili kad ste rekli da bolje da ne znamo ili nešto drugo? Ne, ja to mislim novo, ja nisam radila u nekim velikim industrijama, ja sam radila po ovim klasičnim apotekama. Možda da sad sam neki iskustvo, ali u ovim apotekama privatnim kojim se radi, to nema, to stoji po tim nekim kutijama, po magazinu i to je to. Jedan deo sagorevanja, mislim, u ovom slučaju na gume, ne znam za taj medicinski otpad, odvija se u cementari, ali produkti sagorevanja su takođe opasni. Tako da mi jedan problem rešavamo, a stvaramo neki drugi. Mi u principu u apotekama stavljamo te rashodovane lekove koji su istekao rok trajanja po kutijama i to tako tu stoji u nedobu. Skladištamo, da. I to tako stoji? Dok mu i raspada se... Imate i ljude koji vam donesu tako pune kese lekova gde je istekao rok, to se prihvati, naravno ne vrati se i tako stoji. To je kao vodi se kao rashod. Čeka se u stvari neko rešenje. Dobro, hvala. Sad, ovo pitanje se tiče više učenika, ali možda i nastavnici mogu da procene. Da li ove mlade generacije znaju više od nas, od naših roditelja, baba, dedova, čukun dedova o ekologiji? Da li smo mi osvešćeniji u odnosu na prethodne generacije? I u teorijskom i u praktičnom smislu. Evo, primaju glavu.
glavom. Ajde. Sivićeva. Slobodno kaži. Anđelina? Mislim da je sad više u teoretskom smislu, zato što svako od nas kad izađe napolje iz škole se ponaša kako želi, baci smeće i sve, a dok smo u školi svi se trudimo da ne bude tako. Ja mislim da školska atmosfera utiče pozitivno, tako? Evo Ivana. Svojevremeno sam sa profesorkom Anđelkom išla na najveću deponiju u regionu, koja se zove Duboka, to je kod Užice. Rađen je veliki projekat na nivou grada, gde su pravljene kante za selekciju. Mi imamo kante za selektovanje otpada ispred škole, znate i sami, za plastičnu ambalažu, limenke i čepove. I ideja je bila da taj projekat traje. To je bila čak i međudržavna saradnja, znači Republika Srpska, Srbija, mi smo sarađivali, projekat je pokazao vrlo dobre rezultate. Krenuli su od vrtića, razvrstavali su po bojama kanti, 4 kante su bile, svuda je bila prisutna selekcija, otpada je bila savršena. Ali šta je problem? Sve je kratkog daha. Sećate se kontejnera za plastiku koji su bili po gradu. Ja živim u delu gde je kvart veliki, gde su zgrade, ljudi, kao da je neko jedva čekao. Svi smo odlagali plastičnu ambalažu. Onda je to stajalo neko vreme, taj mlin koji je mleo plastiku se polomio, iz pouzdanih izvora znam, stalo se. Onda su ti kontejneri nestali. Znači, nije problem u ljudima, prosto nemaju priliku ljudi da pokažu to što znaju. Što kaže devojčica, mislim vidjela ko je potpuno u pravu, u školi postoji neka atmosfera drugačija, grad nam je kakav jeste, krivi smo mi, ko je kriv ne znam, ali delimo odgovornosti i za dobro i za loše. Kad bi svako pomalo učinio, to bi strašno napredovalo. Ali skoro vidim devojčicu koja nema, ja mislim, 2 godine i mladu majku, koja pokazuje gde se baca otpad. Dete 2 godine zna gde se baca, a neki malo stariji ne znam. Više puta sam upadla iskušenje da pojedem nekoga po kevi da kažem, izvini, ispalo ti je nešto. Znači, to nas je, mi živimo tu, to je data, kako se kaže, planeta nama na korišćenje, trebamo sve to da poštujemo. Ali kažem, kad bi se dala prilika, ti ostati su bili savršeni. Inače, sama deponija je mnogo zanimljiva. Radi se selekcija otpada koja se uništava tamo i dosta toga dolazi kod nas, što se spaljuje, znači plastika se spaljuje, guma, prestovani tetrapak, to sve je cementarno. Da li postoji filter ili ne, ne znam, ali to sam tamo videla. Što je cementarno kao gorivo? Inače veliki problem sa tim vodama koje se pojavljaju prilikom raspada otpada, imaju i ta jezera i sve ostalo i da se metane prazni, ali je to mnogo velika površina i imaju mnogo tehničkih problema. Dobra je zamisao, ali vidite i to kad se radi, mi mnogo produkujemo u stvari otpad i to je u stvari problem. Ali ta ideja sa selekcijom otpada pije vodu, hoću da kažem od malena, vrtići su bili uključeni, osnovne i srednje škole, građanstvo, kontejneri po boji razvrstani, da vas sad baš ne detaljima, ali je rezultat bio... Ali to je posao koji može da ima i kontroli sve. Pogledajte Buljamka naš sviđa. Da. Či baci i smederevci i svašta nešto što stigne. Baš to logično, nekad zbog upališta. Da. Znači to zavisi od ljudi. Svaka se deponija sliva, tako reći, u jednom izlaciju. I materijali i vode. Da, imamo hiperprodukciju plastike. Tu sam htela da ukaže pažnju. Da li je, recimo, u mom dedi bilo potrebno toliko da zna o ekologiji i o razvrstavanju otpada? Ima bilo razvrstanje. Hoće neki od mladih da se malo vratimo u prošlost, da dijagronijski sagledamo taj problem gomilanja otpada. Ja imam primjere, ali hoću vas da podstaknem da razmislite da li je vašem pradedi bilo potrebno da ima uopšte kontejner u nekom selu. Da li imao toliko otpada kao slično? I zašto, evo već vas navodimo da pomislite da nije bilo toliko otpada? Zašto ga danas toliko ima? Ambalaža je danas drugačija, kad se uglavnom pakovalo u staklenim ambalažama, Dobro, sad su kutije, plastika i... Karton i plastika. Spominjao sam malo čas tetrapak, ja se jedino sećam iz tog vremena jogurt u tetrapak. Ničega drugog nije bilo, bombone i ostale konditorske proizvode zavijali smo u neke materije koje su se reciklirale. Staklene flaše su bile flaše
u kojima se pakovao sok i sve ostale tekućine koje smo pili. To smo skupljali tegle, prali, to stavili paradajz ili zmenjali, ili tako. Danas je plastika, aluminijumska ambalaža preuzela dominaciju. Šta mislite zbog čega? Zašto više ne pijemo sokove iz staklenih flaša? U stvari ima sokova u staklenim flašama, ali su oni papreno skupi. Šta mislite? Ekonomski isplativiji. Zbog cene i načina života. Cene? I način života. Živimo brzo, jedem uz put. Ja ne mogu da jedem flašu, da nosim flašu put koja je ekstra teška, nego plastika koja je ekstra laka. Dobro, dakle, A i jeftinije. naše konzumersko društvo je naviklo da sve bude odmah sad, instant, i prosto takav način života i rezultira time što imamo. Gledajte brzu hranu, u šta pakuju, evo sad buongiorno, deca uđu doručak ili stižu u plastičnim ovim u ambalažama. Da. To isto za mislim, teško se reciklira. Takođe ne bi mogli nigdje da odlažemo taj otpad. Ko to priča? Pošto nemamo u selima te kontejnere za to. Prosto ne bi bilo izvoditi. Dobro, u selima je teško dobiti kontejner za sve namene, a kamoli više kontejnera u kojima će se selektovati otpad, ali je primetno da je razvoj proizvodnje, prelazak na intenzivnu poljoprivredu, na primer, je uzrokovao pojavu nekih stvari koje u selu nismo mogli da vidimo pre 30 godina. Konkretno, kad sadite papriku, imate one folije, imate tračice, sve to za jednokratnu upotrebu i onda seljaci ne znaju šta će kasnije sa tim. Nedostatak radne snage uslovio je kod intenzivne poljoprivrede upotrebu čega? Što nije bilo pre 30-40 godina. Hemikalija, tako. Pre 40 godina kopali smo po čitav dan, tako. Sa korovom smo se razračunavali motikom, a sada nemate nikoga ko to radi. Uticaj pesticida, fungicida i različitih drugih otrova je dugotrajan. To se zadržava u voću, u povrću, u svemu što jedemo. Dakle, to pitanje ekologije je pitanje razvoja društva. Da li idemo mi u dobrom pravcu? Da li olakšavamo sebi život koristeći modernu tehnologiju i moderna naučna dostignuća ili pak otežavamo? To je ono mač sa dve oštrice. Ili ima još neko? Evo, Sad će nešto kažem. Ja sam hemičar. Sad sam videla 75-a, 50 godina, a to je stvarno goreće pitanje. Ja mislim da mi, to zemlja Srbija, mnogo smo nisko, da ne kažem da smo propali po ovom pitanju. Ovo što govorite o plastičnoj ambalaži i o tome, ja ću vam reći da 60% proizvoda su od plastike. A istraživanja su pokazala, naš Stojković je radio na tome, da u svakom delu čovekovog organizma je nađena plastika. Tako da plastična ambalaža ne da nam je problem, a naš problem je širok. Ja ne znam, kao hemičar ne bih trebala, meni ta tema jako interesuje i ovo je odlično što smo pokrenuli, ali od vrtića pa nadalje. Mora da krenu. Da li je dovoljan samo jedan dan ili jedan projekat? Makoliko ovaj projekat dugo trajao, trajaće 4 godine. Da li je to dovoljno da svest svakog od nas sada bude promenjena? I da mi kroz neke male, sitne pomake dođemo do čistoće kakvu imamo prilike recimo da gledamo na japanskim ulicama, nigde kontejnera, nigde đubreta, ničega. Ili u Danskoj 2% završi negde u nekoj deponiji od sveg otpada, sve drugo ne postoji. Navodim te dve države jer tu temu poznajem. Da li je dovoljan samo ovaj dan da o tome pričam ili ovaj projekt? Ne. Dobro, imate li konkretne ideje šta da radite? Pa mislim da
slobodno kažete svoje mišljenje, ovo nije za ocenu. Anđelina? Ja mislim kada bi se država uključila u ovaj projekat i kada bi isfinansirala svima da ima gdje da se odlaže sav otpad, da bi ljudi generalno više gledali na to, pošto sada nemamo tih sredstva, niko ne razmišlja o tome. Ali to nije samo do odlaganja otpada, ali možemo da kažemo da živimo u čistoj sredini ako mi vidimo da su, ne znam, da je otpad raspoređen u različitim kantama. Mislim, niko ne priča o tome šta je sa vazduhom koji isto mi zagađujemo, niko ne priča o tome šta je sa rekama koje isto mi zagađujemo, sa čijom se vodom navodnjavaju različiti usevi koje mi unosimo u organizam, u kojima žive ribe koje mi unosimo u organizam i samim tim mi štetimo zdravlju. Tako da ja mislim da bi bilo mnogo efikasnije da se od vrtića, kao što je rekla profesorka, deci ukazuje značaj na očuvanje generalno životne sredine, a ne samo na odlaganje otpada i tako dalje. Da, onda bi možda i Grca bila čista za 1. maja, ne bi ostalo đubre. Pa da, mislim, i kad bi ostalo đubre, u redu bi bilo da se posle tog 1. maja održi neka akcija da se to čisti. Da, ali svako bi trebalo se tomu da ponese svoje, ne to ostaje. Dobro, to jeste, ali zato treba da se diže svest o tome od malena, a nekad neko ima 30 godina i da se priča o tome samo ovako. Jeste, to je dugotrajan proces. Dobro, čini mi se da ovde provejava stav da nismo sistemski podržani, da bi trebalo sistemski podržati, ali i od pojedinca svakako zavisi kako će se ovo da se sprovede. Ja, da ću ti posle reći samo da napravimo otpasku. Znam da se u vrtićima vodi računa o ekološkoj svesti. Ne znam šta se desi kad deca iz vrtića dođu u osnovnu školu, čini mi se da tu postoji neki vakum. Zašto to znam? Postoji ekološka akcija Čep za hendikep i znam da se deca čak u vrtiću utrkuju, da je to neka vrsta takmičenja koja njima na tom nivou mnogo znači, utrkuju se ko će više čepova da skupi. I ja između ostalog skupljam čep za jednu devojčicu i čitava moja porodica skuplja čep da ona kasnije dobije neku vrstu pohvale. Dakle, za vrtiće znam. Šta se desi kasnije, najverovatnije se desi neki zamor ili jednostavno vidimo da nismo sistemski podržani pa odustanemo od toga. Izvoli. Pa isto to sam ja htjela da kažem, da treba mnogo podrške da bi se to objestinilo, da bi se to podržalo, da bi se to ostvarilo, to što mi sad ovde pričamo. U osnovom, kod nas ima još 3 škole oko nas, ne znam zašto mi ne bi pokrenuli saradnju sa njima, kasnije i ovako sa ostalim opštinama, da se širi svest o tome. Jer ako mi to pričamo ovde kod nas u školi, ne možemo da očekujemo da će oko nas svi da znaju šta smo mi ovde pričali. I može da držite predavanje u drugim školama. Da, može, samo kažem, to je predlog. Kao neke radionice. Uostalom, mi smo eko škola, postoje različite biljke koje mogu da prečišćavaju i vazduh i vodu, a o tome, mislim, nismo se dotakli toliko te teme, a stvarno su dosta pristupačne, tako da može da se traži podrška koja je najbitnija i da se organizuju neke akcije u smislu sađenja, zasejavanja tih biljaka, gde su stvarno mnogo efikasne i neke karakteristike koje su baš onako dobre za očuvanje životne sredine. Dobro, Elena i Bela? Da, ja kažem, slažem se sve sa Saškom, treba malo više prakse, naročito deca od malena, da budu što više u prirodi, da se uče kako treba uopšte da zaštite prirodu, i u vrtiće svakako u škole, ali treba i praksa u prirodi, da izlaze. Više radionica, više neke zanimljivosti što se tiče prirode, kako bi mogli da podignemo sve. Konekcija sa prirodom, kako bi imali malo više ideja. Dobro, da bi više prakse, tako? Jel imate ideju kako možemo ekološke neke teme uključiti u predmete poput srpskog jezika, engleskog, informatike? Mi smo u okviru aktivnosti vezanih za ovaj projekat imali nešto, ali ajde da pitam, mali deo je učestvovao u toj aktivnosti i drugo jedan je vodilo. Hoće neko iz drugog jedna? Kako u drugim predmetima, evo recimo srpski, engleski jezik, fizičko vaspitanje, kako tu
neke ekološke teme provući, neke ekološke probleme iskomentarisati. Ne mora to biti čitav čas. Imaju li ideju koleginice? Recimo, sećate li se iz informatike, da li smo nešto radili što se tiče ekologije? Možda ne prva godina, njima je tek sad teme su nailaze, možda se seća četvrta sad, trenutno ili treća. Da li smo neku temu obradili što se tiče ekologije možda ove godine na početku? Evo, podsjetit ću vas malo, u Excelu smo upravili vremensku prognozu. Da li se neko seća, ima neko treća, dva ovde ili možda četvrta godina zašto? Radili smo vremensku prognozu, koja je bila odrađena u jednoj aplikaciji Excel, neuobičajena aplikacija za vremenske prognoze, ali eto, ubacili smo tih par časova malo ekologije u informatiku. Možete da kažete nešto što se tiče? Pa radili smo mi u Brnoviću. Tako, tu smo jedan delić radili, da. Evo vidite, to je vezano opet za informatiku, evo vidite, ja u ruci držim papir odštampan, dakle, napisan na računaru je odštampan. I ja sam sad ekološki vrlo opasna. Zašto? Zato što sam potrošila veoma značajan resurs. Informatika u tom smislu može i tekako da pomogne, zato što mnogi obrazovni resursi, uopšte resursi, mogu da budu online. I da u tom smislu ne koristimo papir, tone papira za nešto, nego možemo to da uradimo i sa 3 papira, na primjer, ili ni sa jednim papirom, što se mene tiče. Moramo da privodimo kraju ovo naše debatovanje. Ja bih pitala sada sve, da li smo mi ekološki odgovorna škola onoliko koliko kao eko-škola treba da budemo? Ne. Dobro. Da li je tu samo onaj problem odvajanja otpada ili vidite još neke zamke kojih nismo svesni, a ekološki su pogubne? Na što bi trebalo se obrati pažnju? Ja ih pišem stalno. Pikam se. Da, ima i to. Takođe otpad. Evo pitam vas, ranije smo imali nastav u učionicama, sad imamo nastav u kabinetima. Kažite mi slobodno, tu su profesori vi, koliko profesora kad izađe iz kabineta isključuje struju? Jeste to nekad primetili? Ste obratili pažnju na to? Samo profesor biologije. A, profesorka biologije, dobro, ona je ekološki osvešćena. Da. Ima ti. Da li gasimo računare kad izađemo iz kabineta? Da. Da. Da li nam rade kao sada sve vreme projektori? Eto, to su neke sitnice koje su meni zapale za oko. Ako imate još neki primjer? Evo ja, svetlo ne gasi, govorim o stvari ime, primetila sam da u svakoj učionici, ali ne u ovoj školi, u drugoj kojoj radim, posle velikog odmora, korpe su pune i prepune i otpad se nalazi na nje. Ja bih, ovo mi se dopada, sam broj ovih učenika koji su ovde i koji govore na ovu temu je odlično. Idemo ono što mi možemo da uradimo, ali to možemo da uradimo, ono što ne zavisi od nas i što zavisi od zakona, države i ostalog, to prepuštamo njima. Znači, najbolje je raditi na onome što se tiče lično nas i govoriti često. Dobro, hvala. Još samo jedno pitanje za kraj. Imajući mi u vidu da smo mi svi stara škola od pre 30-40 godina, mi smo imali neki oblik rada učenika koji se zvao društveno koristan rad. Zanima me, da li ste vi sada, savremena deca, spremni da u jednom trenutku organizujemo akciju čišćenja oko škole? Da navučemo rukavice i sve što je
popadalo, što ja vidim sa prozora svog kabineta kao smeće, flaše, limenke, da li ste spremni da odvojite sat vremena da to skupimo i počistimo? Ima neko ko smatra da to ne bi želeo da radi? Slobodno kažete. Slobodno kažete ko mislite. Nama je to bilo normalno. Znači, postoji dobra volja. Teoriju znamo, sada samo da krenemo na praksu. Hvala vam na učešću.